stopera, ali jedan taj ubačaj nije pretvoren u pogodak. João Mario loše zahvatio loptu, malo mu je ovde možda i zasmetao Carvalho. Evo šanse i evo gola. Konačan pogodak, 27. minut, Nani je igrač koji je 22. u dresu reprezentacije. Da vidimo samo ko je bio asistent. Bruno Alves je ovde poslao loptu ka Naniju. Sve je bilo čisto, čini mi se da Alves u trenutku kada je loše zahvatio loptu João Mario nije bio u ofsajdu. A onda je asistirao Naniju, koji pogađa bliži ugao, nemoćan je bio Perez. I Portugalci golom kapitena dolaze do vodstva. Pa, fudbal je nešto što rade u slobodno vreme. Bernardo Silva, Nani i evo gola! Nani postiže pogodak u 55. minutu. Probio je tu magičnu cifru od 100 nastupa u dresu reprezentacije. Veoma lepo je ovde uspeo u skoku da nadvisi Roya Cipollina, da onda i da pogodi malu mrežu. Ništa nije mogao da uradi tu rezervni golman Jamie Roba, koji Andre Gomes. Silva, sada Cancelo, gol! Na kraju veoma lep gol, postiže Cancelo. 7-1 Cancelo, dakle, je povisio na 3-0, 20 minuta pre kraja utakmice. Andre Silva je lepo ostavio loptu Cancelo, izuzetno snažan šut u bliži ugao. Možda je mogao bolje da reaguje Roba, ali je to izuzetno snažan šut. Tako da... Sve vrijeme Andre Silva nekako u tim ključnim situacijama gubi korak, samo što ne padne na nos. Tako je bilo i ovoga puta. Eliseu se namestio. Na kraju blokiran. Bernardo Silva. Bit će gol. 76. minut. Da vidimo još jednom. Eliseu je traljavo šutirao s lapnjom desnom nogom. Bernardo Silva iz prve. Lopta jeste imala dosta efe, ali... Ovo je više nego diskutabilna odluka golmana reprezentacije Gibraltara. Prošle sezone dao 12 golova na čak 50 utakmica u dresu Brage. Bernardo Silva, velika šansa, evo petarde. 79. minut i Pepe se opisao u strelce. Još jednom taj trenutak, Bernardo Silva na drugu stativu, nije dobro bio postavljen Roy Cipollina, a Pepe dolazi do četvrtog gola u dresu reprezentacije. Nije bilo odbrane od ovog udarca glavom Pepea, ostaje na prvoj stativi Roba, malo čas nije ništa mogao da uradi. Odnosno, malo je i mogao nešto da uradi kod onog gola Silva.